da vam se zahvalim na ovom broju koji ste došli, da se repertiramo na te gosta koja ćemo večeras da pročitamo nekoliko mojih pesama. Ujedno moji gosti sa svojim pesmama biće Slavko Vukadinović i Verica Varga isto sa svojim pesmama. Pa i sad odmah da najavim šest pesama u izvođenju Vojislava Mojsilović i Branislava Stanković, znači 31, 32. Može. Tračare, čim ih ima od tri više, one vašar napraviše. Kad se sretnu na sokaku, odmah svaka pita svaku. Šta si čula, mila moja, ima li vest još nova koja? Baš je čudna ta družina, uvek neku temu ima. Da prevrnu sugrađane, vremena se uvek nađe. U sve baš su upoznate, svakog budnim okom prate. Njima ništa ne promiče, u toku su svake priče. Znaju gde je ko kad bio, znaju ko je šta radio, znaju ko je šta kupio, ko je koga prevario, ko je kome ostao dužan, ko je lep, a ko ružan. Ko je kada pijan bio, ko je koliko zaradio. Kad im nešto jasno nije, ko je gde i čiji je, to je druga sestra mila da bi stvari razjasnila. Družina je čudna ova, učlani se neka nova. Nove vesti da im pruži, tradiciju da produži. U svakom ih mestu ima, traju one vekovima. I traje će dok je sveta Tračeva ih dosta čeka. Četvorka. Kad zarate zet i tašta, onda možeš čuti svašta. Pominje se sva rodbina, zna da traje to satima. Rijetko koji da popusti i bojno polje da napusti. Na zetovu svaku reč tašta uvek ima pet. Znajte da to nije ništa naspram drugoga bojišta, gde večita bitka traje kod svetreve i kod snaje. Tu padaju reči teške, ne priznaje niko greške, niko neće da oprosti, pomirenja reči izusti. Sve to traje neko vreme, pa se stanje preokrene. Onda budu slatke fine i neko su vreme mirne. Ali svakoj želja glasi da se drugi otarasi. Tako je od pamtiveka i budućnost ovo čeka. Zet i tašta za ljubav ne znaju, isto je i za svekrvu i za snaju. Sada će se još Vojka iz Brana, još sa po jednom pesmom, Slavko Vukadinović se predstaviti. Čekajući voz, između stubova čekanja, nervozno meravam korak. Zagledam brojeve merenja vremena. Nalazim sagovornike za svoje razmišljanja i postavljam pitanja za koje mi nisu potrebni odgovori. Vreme je čudno u trenucima čekanja, usporava korake i zaziva strpljenje. Iznenada nejasan zvuk zaokuplja pažnju, poredim ga u sećanju i otvaram osme. Ubrzo i oči prepoznaju konturu, mašine zvane želja, brzine kretanja. Odlazak. Izmerio je dužinu pogažene vrednosti, ispitao zaborav datih osjećanja. Hteo sam da se sakrijem i nestanem, da se vratim na mesto odakle su me proterali. Glupo sam verovao da sve može biti kao i pre, a to nije bilo obično jutro. To je bilo jutro kada sam pronašao sebe. Sad ću mi nam pročitati jednu od meni najdražih pesama, to je Lok. Lok, moje selo baš sve ima, svojih mana i vrlina. To su ljudi razne sorte, to ukazuju i dve borte. Četiri crkve ona ima, to je retkost po selima. U centru su četiri parka, zavide mu mesta svaka. I kafana ima dosta, prodavnica i pošta, dom kulture i dom zdravlja i lokala za sva slavlja. U centar je sve to stalo, još i škola i igralište malo. Ulaz krase jablanovi, vekovima što su stari,
po njima smo mi poznati, svakog od nas zbog njih strahu. Fruška gora selo čuva, kad košava strašna duva. Rej Pitelski na gornjoj strani od mećava njega brani. U podnožju ta dva brega ne boji se ono snega. Redko koje takve sreće, ta mlatar Dunav češe, tu čast nam je učinila ta vodena strašna duva. Kad prošetam ulicama, nema ono mnogo mana. Možda neku malu sitnu, ne za život jako bitno. Šta još ima da se kaže, meni ono je najdraže. Ne dam ovom za sva bogatstvo i ločko složno bratstvo. Ne smem više da ga palim, jer će masa da navali. Doće ljudi celog sveta, neće biti za nas mesta. On drugi gost, Verica Vaga, ona će pročitati jednu njemu. Tako, predstavljanje. Sam rođena u Đurđevu, živim u Lokulić 30 godina, pišem o Loku i u Đurđevu, gde sam rođena, najviše. Uglavnom, teme su mi Vojvodina i običaj Vojvodini, selo Lok, sve u vezi Loka, Đeram, sva obeležja Loka, takođe i Đurđevo, Đurđevo u srcu Bačke. U srcu Bačke selo je lepo. Đurđev piše, Đurđevo rodno. Nekad Graškovo, malo i drago, a danas Postansko i blagorodno. Srbi, Rusini, mnogi tu žive, a dve su crkve u rodnom selu, tri koća su na kraju levo, a i Telepina u drugom delu. Bogato, drago, vredni su ljudi, dva druma seku te plodne njive, a kod Devenja prema Đurđevcu, pa u Lovnije od skora žive. Lepo je selo, voljeno moje, tu sviću lepe, najlepše zore. Tu je ravnica u kojoj beše nekad veliko Panonsko more. Đurđevo selo, Devenj, Đurđevac, kanal na bašti, kuće mi rodne, tu žive ljudi, Srbi, Rusini, što vredno rade, sve njive plodne. Ovo je mesto mojeg djetinjstva, deo mog srca ostade tamo, jer gde god se rodiš, ostaje deo, a Đurđevčani to znaju samo. Salaš je blizu, veri blizu Mutnjače, gde sam najljepše dan provela, volim te selo, moga djetinjstva, pozdrav iz Đurđeva, mog rodnog sela. Za sad ćemo malo stati sa pesmama, pa ćemo preći na isečak iz mog, tako reći, romana. A nadam se da će biti objavljen i on, posle knjige pesama, pa će Vojislava i Zamislava jedan kratki deo samo šta se dešava u dve priče, pročitati samo na ubitima. Počet ćemo sa Nastanak salaša. Dođoh ja do mog prijatelja, po ko zna koji put, odredište već dobro znamo, pravac breg, pravac bivši salaš, pravac jednom istorijskom mestu koje je trebalo sačuvati, ako ne od zaborava, onda bar od propadanja. Evo nas pred onim što je bilo ponos ove naše visoravni, po ko zna već koji put, pitamo se kako li je došlo do propadanja, ovoga što je moglo činiti samo dobro, nikako loše. Ovo gde su ljudi živeli, radili i bili sretni, stalno se postavljalo pitanje kako se živelo i kako je propao, ali niko kako je i kad je nastao. Ko je to izgradio, razlog baš ovog mesta, koliko se dugo gradio i sve ostalo što je vezano za svaku izgradnju salaša. Kako je bilo razlike u salašima, tako je bilo razlike i u ljudima. Naš gazda Lazar je bio za primer. Bio je cenjen u svakom pogledu, i kao čovjek i kao gazda. Pomagao je on koliko je mogao, navek je izlazio u susret onima kojima je pomoć bila potrebna. Ne samo on, već i svi njegovi preci, kako otac, tako i dede i pradede i svi ostali, dokle god se moglo doseći po sećanjima i pričama od starih ljudi,
Valjda im je to bilo urođeno i usađeno u njihovu narav. Radilo se kod njih od vajkada i niko nije imao primjedbe na plaćanje, niti u novcu, hrani ili bilo čemu drugom. Uvek se kod porodice Bački mogu naći posla. To je to za večeras. To smo spremili. I ja se nadam da uživali. I hvala vam na posjeti i potim da potim koliko. Ne, samo da kažemo da nešto još samo sekundu. Ja sam inače, ko me ne zna, direktor biblioteke u Titelu, Goran Popović, i nadam se da ćemo uskoro objaviti zbirku pjesama Jovicinu, ja mislim za jedan mjesec, dva, pa ćemo da ponoviti ovo.